Treći memorialni turnir u malom fudbalu koji će se održati narednog vikenda na Gradnulici nosi naziv Radovan Raša Stanisavljev. Šta nas sve očekuje, ko se može učestvovati, kao i zbog čega se on održava, čućemo od organizatora istog. Tu su Svetozar Stanisavljev, sada u vikendici, Radovanov sin, dobrodošao Svetozare, kao i Nikola Vratnjan, koji je inače između ostalog i napisao knjigu o pokojnom Radovanu Raši Stanisavljevu. Dobrodošao i ti u vikendicu. Naši gledalci imali su prilike da čuju već priču o tvom ocu. Evo, ovo je, ajde da kažemo, sada već neka tradicija. Treći put se održava memorialni turnir. Koliko ste zadovoljni odzivom takmičara, odzivom sportista, ali tako, našeg grada? Pa eto, treći po redu, kao što si rekla, turnir, eto, već je tradicija neka postala. Prva dva što smo organizovali, ajde, bilo je teže malo i sve dok se nismo, ajde da kažem, ušli u taj štos organizacije, bilo je 8 ekipa uvek prijavljeno, sada je to ove godine 2 dana traje. Je li to po prvi put 2 dana da traje? Da, po prvi put. Uvek je trajao samo 1 dan, sad zbog velikog interesovanja ekipa da učestvuju na memorialnom turniru Radovan Raša Stanisavljev, eto, odlučili smo da traje 2 dana i da bude 12 ekipa, da proširimo na 12 ekipa, da bi eto uklopili u 2 dana. Da li se plaća neka kotizacija za učešće? Dobro. Simbolično, po ekipi naravno. Čisto da mi možemo da neke nagrade i troškove sudija i tako nešto. Tako da naravno ima tu par sponzora, od sveća Evergreen, Gomex, koji daje samo piće za ekipe, što je sasvim dovoljno da može to da se ovako organizuje dobro. Turin će se održati na rukometnom stadionu, ali tako? Tako je, na Gradnulici, betonski teren na rukometnim golovima. Eto, planiramo 12 ekipa, još su u toku, sad traju ove prijeve. Do kada se mogu svi oni koji žele prijaviti? Pa mogu se prijaviti do 23. maja. Znači, to je tamo sledeći utorak, je li tako? Pa eto, u tom vremenu još ima fore. Čekaj, učestvuješ i ti? Igram i ja, imam ja ekipu. Dobro, za koju ekipu igraš? Pa svoju napravim ja, tako da. Ali nebitno, mi je uvijek i prvi turnir i drugi kad se napravio nismo prošli grupu. Tako da, dokaz da nije namešteno. Da, dokaz da nije namešteno. Meni čisto da mi igramo malo. Dokaz da je i važno učestvovati, a ne pobediti. Ali opet, meni je prvo bitan cilj da se to organizuje, a ne da ja. Meni draže da neka druga ekipa prođe i pobedi nego moja, mislim. Meni čisto da igramo malo. Ti kada si došao tako na ideju pre 3 godine, kada je prvi put organizovan ovaj turnir, želao si šta, da se ne zaboravi ime tvog oca? Koji je bio negdje osnovni cilj? Pa cilj je to bio, pošto tata Radovana Raša Stanisavljeva organizova turnire kod nas u dvorištu na Malim Golićima. Bilo je par turnira, jedno sino 3-4 organizovane pod nazivom Slive. Oni su to zajedno organizovali i eto, mi smo došli na tu ideju, Nikola Vratjan i ja, da mi napravimo neki turnir. I onda smo se setili da bude memorijalni za tatu, pošto je tata, nažalost, preminuo i došli na tu ideju da... A zanimljamo, koliko su oni koji učestvuju, koji se prijave za učestvovanje na turniru, informisani o tome ko je bio tvoj tata, zbog čega nosi baš to ime i slično? Da. Pa dosta mi kažemo dosta uvodnu reč na samom turniru, Nikola tu malo više opširnije, minu ćutanje bude i sve to. Uostalom, dosta i samih igrača i poznavalo tatu, jer tu su dosta ljudi iz kraja, i kumovi moji se prijave, i rodbina, komšije, i onda dosta neki znaju, a sad ovi malo širi, ajde da kažem, ekipe, koji baš ni ne znaju, koje nisu čuli za mog oca, eto, na taj način sad čuju, kroz taj turnir, i kažemo mi i ko je bio i šta ima i stranica, inače, o turniru na Fejsu i kažemo mi tu i koju reč i tako. Pretpostavljam da ti taj dan, odnosno sad ta 2 dana, budu prilično emotivne. Da, pa naravno. I ne samo ta 2 dana, nego i prethodno i za promociju knjige je bilo, koja je bila isto organizovana u sećanje na mog oca, tako da... E, a knjigu je napisao ovaj momak koji sedi s moje leve strane, Nikola. Nikola, nakon zbirke poezije, koji si mi jednom poklonio, ja moram da pokažem gledalcima, dobila sam do duše kopiju, je li tako, dragi ličnosti? Originala više nema, ali ja se zahvaljujem i zahvalna sam i na ovoj kopiji. Evo, ovo je prva tvoja knjiga, odnosno zbirka poezije, a druga koju si napisao jeste upravo tako knjiga o Svetozarovom ocu, odnosno Radovanu Raši Stanisavljevu, koga si ti lično poznavao, jel da? Imao sam veliku čast da njega poznajem, jer znate kako, kad je problem da se napravi jedan turnir uopšteno, morate imati hrabrosti da bi nešto pokrenuli. Dakle, Radovan je voleo decu, volela su deca njega, a hteo je da napravi nešto zbog čega možda ne bi bio zapamćen, ali mi koji smo tamo rastali, znali smo da on čini pravu stvar.
kao roditelj i kao društveno odgovorna osoba, on je imao svoj zadatak, odnosno shvatio je to kao obavezu da decu privuče sportu. Divno. E sad, ajde za one koji nisu imali prilike da pročitaju još tu knjigu, a knjiga inače je rasprodata, nemaju sad prilike da barem prvo izdanje, nadamo se i nekom drugom. Kako bi ti njega tu par reči, par rečenica opisao i koja je tu uvodna reč koju ti daješ, rekao je Svetozar na samom otvaranju turnira? Pa, uvodna reč je ta koju ja dajem, znači iz duše. Opisujem ga u najlepšim atributima, odnosno dajem sve ono od sebe što sam ja video, a video sam srdačnost, ljubav prema zemlji, prema deci i prema sportu. Naravno, podvlačim ovo zadnje prema deci. Pretpostavljam da ti onda s jedne strane nije bilo teško napisati knjigu o takvoj osobi, ili tako inspirativno? Nije mi bilo teško jer sam ja doživeo sve to i ceo taj doživljaj sam ja stavio u knjigu, prvenstveno misleći na Radovana kao sportskog oca. Ja to uvek podvlačim i to će biti ono na čemu ja insistiram. Znači, kao što sada imate turnire po zemlji i svugde gde može da se organizuje, on je preteča svega toga. Sjajno, sjajno. Ja mislim da više nego dovoljno rekao, da negde dobijemo dojam, utisak, jel tako, o tvom ocu, kakav je bio. Dakle, sledeći vikend, 27. i 28. maj, Stadion Radulica, betonski teren. Želeo bih da kažem da pozdravim ekipu Vranjevačka. To su moji drugari, uvek mi kažu, prošli put kad smo gostovali, ja zaboravim. Pošto osvojili su i prvi turnir i drugi. Znači, i su se i sad prijavili. I sad su se prijavili, naravno. Da odbrane titulu. Da odbrane titulu. I to dve titule. Ili možda bi mogli da puste nekog drugog. Pa možda. Šalimo se, neka najbolji pobedi. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Dakle, još jednom narednog vikenda, memorialni turnir u malom fudbalu na Gradnulici, ljubitelji sporta. Ukoliko možda ne volite baš da ga igrate, volite da gledate, znate gde da dođete.